21. aprila, sada u Zaječaru, u petak. Boksovat ćemo ja i Dušan Krstin, zomljanskog prvaka Srbije. Dušan Krstin je dečko iz Subotice, ima dosta amaterskih mečeva. Skoro je počeo profesionalno se bavi boksom. Ja sam u profi boksu već 5 godina. Imam 16 mečeva, 16 pobjeda. Očekujem dobru borbu. Spremao sam se naporno. Očekujem da će biti dobra borba, da će dati sve od sebe, da će pokazati da će opravdati ovih 16 mečeva, 16 pobjeda što sam do sada ostvario. Spremao sam se kao i uvek do sada. Bio sam na pripremama u Hrvatskoj, u Splitu. Tamo imam isto jednog svog trenera s kojim radim već dugo godina. I sparing partnera i puno prijatelja. Tamo odnosno imam vreme da radim s njima. Radim ovde kod nas u hotelu Bali, u Zemunu. Imamo svoju salu ovde, imamo svoju teretanu, sve što nam je potrebno. Pa video sam na internetu njegovih par mečeva i pogledao sam u skor koji ima profesionalan. Mislim da će, neću imati nekih velikih problema da ga pobedim. Idem na pobedu, naravno, kao i uvijek.